Grejna sezona u Pirotu protiče bez problema, kaže direktor javnog preduzeća Gradska toplana Bratislav Ćirić. Zahvaljujući, da kažem, lepom i toplom vremenu u prvi 15 dana, grejali smo u nekom smanjenom režimu, znači samo ujutru i uveče, gledali da racionalno isporučujemo toplotnu energiju, obzirom da više od 80% naših korisnika plaćaju grejanje po utrošku, odnosno po tarifnom sistemu. Zadnjih 10-15 dana vreme se promenilo, međutim toplana je to sačekala spremno, imamo dovoljno mazuta i već unazad od prošle nedelje, tako reći, grejemo u punom režimu, znači od jutarnjih časova do večernjih časova bez ikakvih prekida. Ima dovoljno zaliha mazuta, nabavljaju se i nove količine ovog energenta. Zaliha mazuta je na nekom optimalnom nivou, obzirom na veliki skok cene mazuta, mi se trudimo da zalihe držimo, kao što sam rekao, na optimalnom nivou, imamo ga uvek za 10-15 dana. Obzirom na ovo hladno vreme, mi ćemo pojačati dinamiku nabavke mazuta, sredstva su obezbeđena, dobavljač je ugovoren, tako da ne očekujem nikakvih problema što se isporuka mazuta tiče i isporuke toplotne energije našim korisnicima uopšte. U toplani kažu da su zadovoljni naplatom računa. Za one koji imaju dugovanja, omogućen je i reprogram duga u nekoliko rata.